Kad sam bio mlad, svi smo maštali da pobegnemo u Ameriku i da postanemo bogataši. Bilo je to davno. Amerika je bila obećana zemlja. Zemlja slobode, zemlja dobrih filmova. Navijali smo za kauboje protiv indijanaca. Mi smo znali da ćemo sutra mi biti indijanci, a da će nas neki kauboji ubijati. Panterej, sve teče, sve se menja. Danas je Amerika čudna zemlja. U toj Americi, gde postoje najbogatiji ljudi, 30 miliona Amerikanaca je gladno. Pazite, 30 miliona. Ako ih ima 300 miliona, to znači 10% je gladno. O Bože, kako je Amerika uspela od najbogatije zemlje na svetu da počne da biva pakao za običan svet? 30 miliona gladnih u Americi. Da li sam ja mogao to da zamislim kad sam bio klinac? Ne, nisam. A ovi klinci danas shvataju da je vreme da se iz Amerike beži.